koliko često pasa treba da se kupa? Nema nekog pravila. Sa dobrom kozmetikom može se kupa i svakog dana. Postoje rase koje se kupaju svaki drugi dan i šetkavaju, feniraju, koje se pripremaju za izložbe. Ništa tu ne može da škodi, ali tu je ogroman posao za vlasnika. Znači, nešto regularno je na 15 do 20 dana otprilike da se okupa pasa. Još jedno bitno pitanje je da li psi uživaju u kupanju? Kod pasa sve se svodi na nekih 6 do 8 nedelja. Ceo život ime. Majka ih ostavlja sa 8 nedelja, do tada ih nauči sve što treba da ih nauči, posle toga ih ne poznaje. Tako i šišanje. Ako se šišaju od 6 do 8 nedelja, to shvataju kao rutinu i to je nešto regularan proces koji prolazi. Nemaju stres, nema ništa. Ako prođe više od 8 nedelja, svaki put je stres i stres i stres. Znači nema, dovešću na 3 meseca, pa ću za 5 meseci, pa ću za mesec. Ide se 6 do 8 nedelja i onda pas dolazi boljno. Obično ljudi kažu, pas doživi traumu kad ode kod veterinara, doživi traumu kad ode kod grumera ili negdje. Ako ide redovno, na tih 6 do 8 nedelja, da seče nokte, da iščupa dlaku iz ušiju, da ta neka higijena da se odradi, pas dolazi najnormalnije i ponaša se sasvim super. Ponašaju se i ovako super, ali ostane taj neki stres koji svaki vlasnik prepozna. Dolazak redovan kod vas u salon Maxi Shopa nam govori koliko su Aranđelovčani odgovorni vlasnici, ukoliko ima gužve, znači da da, tako da pitamo kako ide posao. Posao ide, hvala Bogu, lepo. Zadnjih 2 godine mogu reći da dobar deo vlasnika je shvatio te neke predloge moje da to traje 6 do 8 nedelja, da ne prođe više. Može prođe i više, neko nije ni to jeftino. Kad se pogleda svakog meseca tableta protiv krpelja, parazita, pas je skup. Ali bude sve to jeftino kao i na kolima. Ako redovno menjamo ulje, trajaće duže. Biće to sve lakše, da ne dođe do nekog velikog kvara. Obično vlasnici neki zapuste psa 5-6 meseci, se ne šiša i onda dođe i kaže hoću super frizuru. Može da se napravi super frizura, ali to će, em će da boli psa, em će da traje 3-4-5 sati i pas će posle toga da bude u stresu jedno 15 dana. Da bi nekome bio lep pas. A ako dođe na 2 meseca, uvek će imati lepog negovanog psa sa kojim može da uživa. Problemi koji nastanu posle tog šišanja do kože, kad su učebani psi, svaki pas drugačije reaguje. Neki će da se češe, neki će da se liže po genitalijama i to, i napravi probleme. I onda idemo kod veterinara sledećih 10 dana da to lečimo, tako da to ne vodi ničemu. A posle ima lepo. Kad sam počeo da radim, bilo je blagi užas. Sad je već to na zavidnom nivou.